veliko, najveća dinamika koja se događa, to je sad Trump ponavlja ono što mu je izuzetno važno bilo i ranije, on pravi te velike skupove. Pravi velike skupove i ponovo pokazuje da razvija jednu energiju, gde sad su različite procene, ali na skupu između 80 i 100 hiljada ljudi, što je za politički skup neverovatna stvar. Mislim, Demokratska stranka, ako bi napravila neki skup, morao bi da budu u nekoj hali zatvorenog tipa, gde bi možda bilo 3-4 hiljada ljudi, možda 5, ali ne više od toga, a vrlo moguće i manje od 1000. Tako da u tom smislu ponovo se pokazuje da taj deo glasača koji podržava Trumpa ima jednu ogromnu potrebu da mu da, iskaže tu svoju podršku njemu, jer u njemu vidi tog gledolomca koji će ih izvući iz ovog neoliberalnog koncepta gde njima život sve gori i gori. Upravo iz ovog represivno-kontrolnog, proganjajućeg aparata na jednoj strani, na drugoj strani rastakanja svih normi, taj kriminal, to buja cveta svuda, prosto kvalitet života je u strašnom padu i tako dalje. Tako da evo, možda taj element, očigledno da Trump uspeva da podigne energiju na maksimum onda kada mu je to najpotrebnije, i u tom smislu su procene sve više i više ka tome da Biden gubi od Trumpa. Vidjet ćemo to još na kraju, zbog tog komplikovanog sistema, kako će izgledati, još je rano. Negde u septembru bi trebalo napraviti onako jedan detaljni presek dok je to stiglo, i u septembru ima i ta druga debata, pa sačekati da i ona prođe. Šta očekuje to uopšte od njihovih debata? Pa ne može da se prognozira. Prošli put je Biden bio očigledno jako dobro pripremljen, mislim, u medicinskom smislu. Tako da je mnogo bolje iznao tu debatu nego što se očekivalo, jer on se pre i posle toga raspada kad stane za bilo koju govornicu i pre bilo koji mikrofon. On je kao Nadal pre i posle Roland Garros. Da. A ovde su ga očigledno pripremili za to vreme koje je potrebno, i to je onda bilo iznenađujuće solidno. E sad, da li i sad mogu da ponove tako nešto ili ne mogu da ponove, to sad ostaje da se vidi, ali generalno mi se čini da je Trump u naletu i da će biti vrlo, vrlo teško zaustaviti taj nalet.